Dobar dan, poštovani gledalci. Moje ime je Milan Vilić, a vi ste na kanalu Densitet 5. U javnom prostoru je na neki način već postalo opšte mesto da se stari svet ruši, da se pomalja neki novi svet. Mnogi to najčešće opisuju kao multipolarni svet. Ja bih otišao možda u ovoj emisiji jedan korak dalje. U kom smislu multipolarni? Najčešće se pod tim podrazumeva da će na globalnoj sceni postojati tri osnovne sile, Sjedinjene Američke Države, Rusija i Kina. No, ja mislim da to neće biti tako. Da taj pojam multipolarni treba posmatrati kao zaista multipolarni. Jer upravo ova transformacija, za koju slobodno sada možemo reći, je neumitna, da povratka na staro više nema ni pod kojim uslovima i omogućava, otvara prostor za jedan sasvim novi svet u kojem će i najmanji biti činilac te multipolarnosti. Već sam u nekoliko navrata govorio o tome da Rusija, koncipirajući svoju spoljnu politiku, a vidim da je u velikom delu i Kina na to naslonjena, mada ona ima tu materijalističku komponentu mnogo žešću, ali nas interesuje ovaj slavenski svet i ova naša bela rasa. Ta ruska spoljna politika je koncipirana upravo na tome, na uvažavanju svih koji su normalni. I ovdje kad rekoh normalni, moramo podvući i moramo na kraju krajeva, ako hoćemo da imamo koliko toliko objektivnu sliku, bez nekakvih mimikrija bespotrebnih, da objektivno kažemo da na ovom svijetu ima mnogo nenormalnih. Što bi neki rekli zaposednutih. I da koegzistencija normalnih i nenormalnih suštinski nije moguća, niti njoj treba težiti. Od nenormalnih, da li će se neko i ko i koliko povratiti u svoju ljudsku formu, to je krajnje neizvesno. Možda poneko i hoće, govorim na nivou naroda i država, ne na nivou pojedinca. Kažem, vrlo je veliko pitanje, ne bi bilo loše, jer to obogaćuje svet, ali ako do toga ne dođe, reč je o tome da se sa njima jednom u vijeki vjekova mora raskrstiti. Ne samo raskrstiti, staviti ih u nekakav njihov zabran u kojem će oni svoje divljaštvo moći i dalje da ispoljavaju nesmetano. Ne, nije reč o tome. Ono što u ovoj formi političkoj se na svetskoj sceni ispoljava, to je jedno potpuno ogoljavanje tog jednog koncepta življenja, deklarisano kao neoliberalni kapitalizam i globalizacija. Mi sada preko Ukrajine i onoga što se u Ukrajini ispoljava, možemo staviti znak jednakosti između tog neoliberalnog kapitalizma i globalizacije i nacizma, što on u svojoj suštini, u svojoj biti jeste. A taj nacizam, svoje duhovno izvorište, suštinski ima u satanizmu. Crno i belo ne mogu koegzistirati na ovoj planeti. I to je osnovna stvar koju bih hteo da vam prenesem. U ovoj transformaciji koja se dešava, siguran sam da se mora
reafirmisati princip suvereniteta. Jer upravo ta nova doktrina spoljne politike, čiji je promoter pre svega Rusija, a to je da se uvažavaju svi, pa i oni najmanji, ukoliko su normalni, jel da? Upravo i govori o tome da se mora izvršiti povratak suvereniteta. Ko može biti nosilac suvereniteta? To je sledeće pitanje. Sa moje tačke gledišta, nosilac suvereniteta mogu biti samo autohtoni narodi. A naročito ono što se desilo u evropskom slučaju, kada su upravo pod uticajem tih tamnih struktura u diljem Evrope pravljene veštačke nacije, ako pođemo od prethodnog stava da nema koegzistencije sa tamom, sledstveno tome možemo izvući zaključak da nema ni koegzistencije sa izmišljenim nacijama, da sve do jedne moraju biti potrete, jer nisu prirodne, one su proizvod. One nisu od Boga date, nego od satane. Jer kad pogledamo šta je ta Evropa, kolonijalna Evropa, na primer napravila na afričkom kontinentu i na onome što mi zovemo Bliski istok, kada pogledate te granice lenjirom povučene, svakome ko hoće realan da bude, objektivan da bude, zna da je to jedna potpuna izmišljotina, da su te granice kolonizatori povlačili onako kako se njima svidelo, kako je njima bilo praktično i u pravilu, presečajući prostore autohtonih naroda. A onda u okviru toga i te postojeće gurali jedne na druge da se dobro iskrove. Imamo tih slučajeva koliko hoćete u Africi, imamo ih i na Bliskom istoku, o Evropi da ne govorim. Znači, taj jedan veliki reset, ja sam jednu emisiju čak i nazvao Veliki reset će izvesti Rusija. I taj veliki reset koji će izvesti Rusija će biti zaista neophodan reset svega što mi imamo iskustveno u posljednjih nekoliko vekova. Pri tome treba imati u vidu da ne treba biti dogmata ni u čemu. Apsolutno ni u čemu. Ne postoji ništa što je zakucano. A naročito ne ono što jeste proizvod te zapadne naopake misli, koja svoje utemeljenje ima na odnosu gospodara i roba. Kada pođemo od toga da ljudi treba da među sobom koegzistiraju, stvari se polako, onako kao ona nic sa preslice, polako pređu. To je ogroman posao. Da bi on bio ubrzan, tu su neophodni ratovi. I tih ratova će biti, a naročito ovaj opšti, veliki, svetski, treći svetski rat, koji je u punom jeku, rat sa silama tame. Neko će možda naći prigovor o ovome što ja govorim, jer tu pravim neku vrstu mešanja između nekih metafizičkih pitanja i realpolitičkih, ali sam ličnog ubeđenja da sve ovo što se događa nećemo u potpunosti razumeti ukoliko nemamo tu vrstu otvorenog uma i za metafizička pitanja. To su jednostavno stvari koje su dignute na viši nivo.
Jer ono što nam je zapadna misao zakucala preko darvinizma, da je jedno proizilazi iz drugog i sve se odvija u materijalnom svetu, evolutivno jedno iz drugoga, pokazuje se ipak da je laž. Naravno, nije to lako u glavama ljudi preumiti. Nije to lako otvoriti se iz te neke ljušture u kojoj smo školovanjem, vaspitavanjem, ugurani, zatvoreni, začaureni. Iz te čaure, kao i u živom svetu, sada treba da izađe jedan lepi leptir. I da ovaj šareni svet bude obogaćen mnoštvom tih novih leptira. Ima svako svoju igru, svako ima svoje lepršanje i pravo da leprša. No da se vratim na taj suverenitet. Suverenitet je neophodan. Zašto? Zato što svakom narodu treba omogućiti da se u okviru države konstituiše i da dobije svoj nacionalni iskaz. I da ta podela granica između naroda bude na pošten način urađena. Biće verovatno i slučajeva gde će 2, možda 3 naroda, ostavljam potpuno otvorenim njim mogućnost, se udružiti u jedno. Jer imaju neka istorijska sećanja, imaju istorijske razloge, gde smatraju da su negde u nekom istorijskom periodu bili u stvari jedan narod koji se sticajem okolnosti razdelio na nekoliko naroda. Ovde govorim o narodima. Ne govorim o sada konstituisanim nacijama koje su proizvele vatikansko-judejske snage. Puna je Evropa takvih. Takvih je puna Evropa. Samo naš helm da pogledamo kad vidimo od Trsta pa do Stambula. I gore sve do Ukrajine. Šta je sve izniklo od jednog jedinog naroda. Pa redom dalje. No svi ti narodi koji se budu konstituisali nacionalno u okviru nekih novih država imaće velike probleme. Nemaju svi iste mogućnosti s obzirom na tlo na kojih je Bog nasadio za punu ekspanziju svog razvoja. Utoliko će biti neophodna solidarnost među narodima. Bez nje neće ići. Jer da pogledamo neke Tuaregi u Africi ili Arape na Bliskom istoku, oni imaju jedino tu naftu i nešto fosfata i šta ja znam od rudnih bogatstava i dobro uprženo tlo od jakog sunca. A ima ih i treba da žive. I bit će neophodna solidarnost. Oni koji imaju da daju onima koji nemaju. No, o tom potom. Da se mi možda malo više vratimo u neko naše bliže okruženje. Ova borba koja se vodi je borba na život i smrt. I ovde pobednik može biti samo jedan. Kao u onom filmu. I to isto tako jako dobro treba razumeti.
Kada vidimo kako ta transformacija, taj veliki reset ide, on je počeo krvavo i bit će još krvaviji. Ono što ja mogu sad, već posle mesec i nešto dana ovih iskustava u Ukrajini da vidim, a to je da broj izbeglica iz te Ukrajine je svakim danom sve veći. I to su već milioni ljudi koji beže sa tog tla. Zašto? Zato što ne mogu jadnici da shvate ko su. Oni misle da su nešto sasvim drugo. Znate, ne može, niti ima pravo neko, da nekom drugome nameće njegovu pamet. Jedino sa čime su svi ljudi na ovoj planeti zadovoljni tom raspodelom Božjom, to je njihova pamet. Svi misle taman da su pametni dovoljno koliko im je Bog dao. A kada hoćemo objektivni da budemo, pa nisu. Tako da ti milioni tih Ukrajinaca, kojima su isprali mozak, imaju pravo da idu ka svom izvorištu. I srećan im put. I uopšte ih ne treba žaliti. I koliko vidim u ovoj operaciji koju Rusija izvodi, ona upravo koji stube i cedi sve to što ne valja napolje. I to će ceđenje biti do posljednje kapi. Neko se možda neće složiti sa mnom, ali to je priroda stvari. A taj što se neće složiti sa mnom, to je meni samo znak da on još uvek razmišlja u starom šablonu. Ovde je reč o jednom potpuno novom svetu, o potpuno novim relacijama, o jednom potpuno novom, odnosno dubinski reafirmisanom sistemu vrednosti čoveka, a ne Satan. Sataninu decu ćemo morati da gurnemo na jedno mesto, pa da vidimo posle da li da prinesemo šibicu. I da završimo posao. Ili neka ih na nekom parčetu zemlje ograđenih zidom, pa neka mandrljaju dalje. Taj novi svet je nešto što u sebi podrazumeva da će svako od tih naroda morati da uloži maksimalni trud, maksimalni napor da se u okviru svojih tradicija, istorijskih tradicija i svog istorijskog sistema vrednosti, svog istorijskog sećanja organizuje na sebi najadekvatniji i sebi najprikladniji način. Šta bi to, na primjer, u srpskom slučaju bilo? Pa bilo bi ono što sam već puno puta, a i čitav ovaj serijal je potaknut mojom željom, da te nekakve osnovne, bazične stvari i to neko tehničko rešenje, kako je da se iz ovoga izađe, reafirmiše. On je zasnovan u srpskom slučaju na principu pravičnosti, nekog unutrašnjeg dubinskog osjećaja za pravičnost, koji se materializuje kao pravda. Zadovoljenje pravda. On počiva u nekakvom sistemu vrednosti na srpskoj sabornosti, koja je dubinska, koja je predhrišćanska još. Ona nije samo za hrišćanstvo vezana. Ta sabornost, samo ću da pomenem, ima svoja 4 osnovna atributa,
bratstvo, solidarnost, plemenitost i jednakost. Kroz više misija sam to objašnjavao, ovog puta se neću na tome zadržavati. Ono što želim da vam kažem, to je da je ovo područje Helma u svakom slučaju jedno od najbogatijih područja na planeti. Zašto? Zato što na njemu ima svega. Nema previše, ali svega ima. Taman onoliko koliko nama treba. Sve što treba da uradimo je da se na jedan kvalitetan način ovde organizujemo i, što bi se reklo, da živimo ko onaj leptir iz priče. Da zaista živimo život. Mi to možemo. Naša rudna bogatstva na Kosovu i Metohiji su neslućena. Mi na ovom Helmu sebi možemo da obezbedimo energetsku nezavisnost. Sve ostalo je u našoj pameti, u našoj sposobnosti da se školujemo, da se obrazujemo, da stvaramo inženjere koji će usvajati nove tehnologije, koji će moći svima da nam olakšaju život. Naravno, morat ćemo i mi da prođemo tu fazu, jer ta uzročnost i povezanost između ruskog i srpskog naroda je istorijski prosto frapantna i to će se desiti i ovoga puta. Kako rat vode Rusi, tako ćemo ga morati voditi i mi. Kako ga oni vode sa Ukrajincima, tako ćemo ga i mi morati ovde voditi sa ovim našim neprijateljima. Na isti način. Istiskivanje iz tube. Svi oni na Helu koji se sada deklarišu da nisu Srbi, imaju još malkice vremena da shvate ko su u stvari i da donesu odluku. Ili u Nemačku, ili budite ono što suštinski jeste. Jer mi ne možemo apsolutno opstati ni na koji način i ni u kom obliku ukoliko iz ovog rata ne izađemo kao pobednici nad silama tame. Te sile tame su jednostavno mnogo tih eksponenata ovde napravili, sa njima ćemo morati da uđemo u vršenje. I neće nam naravno biti prvi put, samo se nadam da će prvi put biti zaista pobedonosno i da ćemo znati šta posle toga treba da radimo. I da više ovo glupiranje, kojem smo neverovatno skloni, da posle briljantnih pobeda vojnih dozvolimo da nam naša đubrad zajaše za vrat i sve to u propast, da se to, nadam se, više ovoga puta neće desiti. Samo u završnosti od toga, koliko se mi dubinski budemo osvestili, sebi ćemo olakšati ove muke. Ovaj proces će biti obavljen uz manje ili uz veće žrtve. Ja plediram za ovo prvo, za mnogo manje, nema potrebe. Samo ako mislimo, malo mućnemo glavu, šta treba da radimo. Utoliko, evo, imao sam tu neku potrebu da ovu kratku besedu održim, da možda malo i obodrim, da pre svega, ako je moguće, potaknem na razmišljanje. Sve vas pozdravljam i volim, za Carstvo nebesko u slobodnoj Srbiji živeli.